usko. Videla sam da si izbacio video Harry i Meghan Markle, taj intervju kod Opre. Koja su tvoja razmišljanja, da li je bila iskrena? Zato što sam čula da si rekao da možda i ne, da se pokazala baš kao prava glumica. Ona je glumila, fenomenalno je glumila. Direktno, izričito. To je to. Ono, o iskrenosti, znate kako, ona, mi sad svi smo ludi i sad svi ćemo da poverujemo da ona nije znala za svoje, šta je čeka kad uđe u britansku porodicu, koji su u tu kraljevsku porodicu, koji su protokoli, šta se očekuje od nje. I vi kad vidite šta je njen muž, princ Harry, koje kompromise napravio zbog nje i koji su tu prekršeni protokoli, šta je kraljica uradila, i ona ide u Hollywood i daje Opri intervju kako će oni prokomentarisati da li je njeno dete ove ili one boje kože. Mislim, to stvarno malo vređa inteligenciju. I vi vidite kako ona stvarno glumi da deluje. Ja sam u jednom momentu pomislio, ona stvarno priča istinu. Za neke stvari i priča. Ali onda se okliznula na dva, tri mesta, jer je dva sata intervjua predugačak period da bi ona držala svoj, da kažemo, kontinuitet u odgovor. I samim tim sam video da je to poprilično dobro odglumio. I lepo kaže ona izreka na mim, na internetu, kaže, dok nisam se oženio, nisam znao koliko mi smetaju moji roditelji i porodice. Znači, odlično, hvala Marko puno.